Dobrodošli u današnji vlog Mas. Dobro jutro, vreme je za doručak. Talija uvek doručkuje žitarice, Lucky Charms. Ne voli toplo mleko, već isključivo sa hladnim. Dobro, i obavezno čašu vode, to joj je obavezno uz žitarice. To je to. Za mene jedna kafica. Ovu mnogo volim. Znači našu domaću pijem kada imam sa kim, kada mi dođe drugarica, a sama volim da popijem ovu. I obavezno dodam malko sojinog mleka. Tako. Božićna. Dobro, sad je vreme za njenu školu. Počinje pošto ide u školu online od kuće. Tako da javljamo se u toku pauze. Konačno sam se isuširala i spremila. Došao je red na mene, zato što je Talija imala školu, pa smo radile domaći, pa sam radila kućne poslovi. Uglavnom, posle završetka njene škole trčim da se tuširam, šminkam, oblačim. Sada idemo da vidimo iznenađenje koje nam je priredio moj muž. Već 2 dana govori o tome, a nas dve smo potpuno nestrpljive, ne znamo o čemu se radi. Znam da je nešto božićno u pitanju, pa hajde da vidimo. Ovako se mi češljamo i spremamo za izlazak. Pošto ovih dana pravim kapice i nakit i time sam prilično zauzeta jer pravim online shop, željela sam da vam pokažem beretku koju sam napravila za Taliju. Šta misliš ti o ovome? To si mi ti pomogla da dizajniram, je li tako? Ne, to je moje. Pa to je tvoj dizajn samo. Jesam li ja nešto uradila? Čekaj. Joj, živote, hoćeš da probaš? Kad budemo išli u Pariz, može. A kad bi da idemo u Pariz? Jao, kao lutka LOL izgledaš. Pa po mom mišljenju si lepša. Šta ti misliš? Jao, kako je lep. Da. I ovo je to iznenađenje koje smo 2 dana čekale. Kreiran je prostor koji bi trebalo da predstavlja severni pol. Sve sa Deda Mrazom i njegovim pomoćnicima, svetiljkama, veštačkim snegom, dekoracijom. I kroz taj prostor vozite svoj automobil. I zaista je doživljaj potpun, čak i na radiju ide posebna muzika koju su spremili, koja se potpuno uklapa uz ceo koncept. Talija je sela kod mene u krilo i potpuno je oduševljena, s tim što je bila prilično sumnjičava da li se to radi o pravom severnom polu. I mislim da smo sad došli do krajnjeg iznenađenja, a to je upoznavanje Deda Mraza. What is your name? Talia. Talia! That's a beautiful name. I love your hat. Thank you. You're very welcome. Talia, what would you care for Christmas this year? I pretty like You Better Watch Out. Da, moja kćerka je od Deda Mraza tražila muzičku želju, da. Sad je želela da se oduži svom ocu na ovom divnom iznenađenju, pa ga je dovela na jednu predstavu koja se odigrava na vodi. Sad ćete da vidite o čemu se radi. To je kratka predstavica na vodi. Uglavnom menjaju program, mislim da sam vam već snimala jednu sličnu. Posle divnog dana svratili smo na večeru. Ja sam jela hobotnicu, a Talija naravno pastu. Hvala vam na pažnji, nadam se da ste uživali u ovom kratkom vlogu. Ljubim vas i volim i družimo se sutra. Ćao!